Pressing. Pressing. Da, ja ću biti čovjek iz senke, vi me nećete moći da vidite, vi koji gledate direktan prenos preko sajta. Mi smo skromni radio, tako da ćemo danas, utra pokušati da obezbedimo i kameru koja će stajati ovde, pa će svi koji su u studiju se videti. Šalu na stranu, ono što je važno, to je da ćete moći i da gledate i slušate sve ono o čemu budemo danas razgovarali sa našim gostima. Meni je drago da je ovde gospođa Nada Aužner, Nadežda Aužner, da, direktor javnog preduzeća Komunalac, i gospodin Boban Tolić, zamenik direktora. Dobar dan. Dobar dan. Stižemo do kraja ove godine i naša želja je da, ono što je najznačajnije, sad ću malo biti pretenciozan, dakle sve one aktivnosti koje su bile najznačajnije ovde kod nas u gradu, da podvučemo liniju i da pogledamo ono sve što se događalo, naravno sa najavom aktivnosti i planova programa za narednu godinu. Ja sam vam želim da podsjetim, juče smo razgovarali sa Zoranom Nikolićem, direktorom javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, to je bio prvi presing. Danas Nadežda Aužner i Boban Tolić, sutra Vladica Dimitrov, predsednik opštine Dimitrovgrad, preko sutra Miroslav Mančić, direktor direkcije, zatim će doći Miroljub Vidanović, direktor poljoprivredne stručne službe, pa ćemo onda razgovarati sa predsednikom opštine Babušnica, razgovarat ćemo sa Jelenom Petković, direktorkom korporacije Tigar, i imat ćemo za goste Veljka Krstića i Miršu Flegar, direktorku Hamura 1. maj. I konačno, naš poslednji sagovornik 31. januara u 9 časova bit će predsednik opštine Vladan Vasić. Gospodo, još jednom dobro dan i dobrodošli. Gospodin Aužner, na samom početku, vi ste dugo godina u ovom poslu, ja obično uz priču o vama govorim da se radi o esteti, o jednoj pravoj dami koja zna šta je lepo, umetniku u duši, ali ja bih rekao i kada je posao u pitanju, dosta toga sa te strane pokušavate da unesete, s obzirom na to da bi Komunalac trebalo da bude naš saradnik u nastojanjima da nam bude lepo. E sad, koliko smo mi u tome doprineli da Komunalac bude to, to je već naš problem i problem našeg shvatanja poimanja života. Ja ću vas zamoliti ovako ad hoc, jedna vaša ocena ove po mnogo čemu uzbudljive godine. Hvala vam pre svega na pozivu i pozdravljam sve vaše slušalce. Sad smo mi radio koji se sluša i vidi. Sve vaše slušalce koji nas gledaju. Tako je, ovo je dobro. I sve one koji su zainteresovani da zajedno s nama čine da ova naša sredina, kakva god je, bude još bolja, još lepša, čistija i zdravija, svakako. Da je prošla godina bila uzbudljiva kod... Ova godina, da. Da, ali već govorimo o njoj kao prošla, još šest dana. Da, posle smaka svetem, pretpostavljam da je već to završena priča. Vidite, kod nas je situacija da nam je svaka godina jako, jako dinamična, da svaka godina unazad deseta godina donosi neke novine, puno angažovanja, razmišljanja i fizičkog i psihičkog rada skoro 24 časa. Vi znate da je Komunalac firma koja je na dlanu, da se naše aktivnosti i te kako vide, da su dostupne svima, da su problemi veliki, i smatram da je firma koja se zove Komunalac, koja obuhvata gradsku čistoću, gradsko zelenilo, groblja, pijace, azil, zimsku službu, organizaciju za rad trećih lica, vašara, azila i tako dalje i tako dalje. Ove godine, naravno, naredne ćemo imati novine koje se zovu i parking servis, pripajanje, kao što je ulična rasveta koja već počinje da radi svoj deo posla. I kažem, puno toga, tako da smatram da smo izuzetno bitni za funkcionisanje jednog primerenog načina u našoj sredini, da se jako punimo, trudimo kao tim, pošto mi radimo kao timski, i do sada promašaja nije bilo, a to kazuju rezultati unazad za 10 godina, kada su jasno postavljene neke osnovne stavke da bi uopšte razmišljanje i samim tim operativa i ono što je realno bilo i vidljivo. Znači, mi smo pre deseta godina napravili nešto što se zove
sagledavanje naše misije, naše vizije i strateških ciljeva koji su od par godina, zovu se period od 4 godine, pa 4, pa naredne 4, da. Se trudili sa nekim planovima posebnim, godišnjim, dinamičkim i tako dalje. I išli smo jednostavno korak po korak, pridržavajući se osnovnog načela naše misije i vizije, da nam kvalitet rada bude zadovoljavajući i svake godine da idemo korak napred, da ono što se zove treća kategorija po našim uslugama pređe u drugu, da druga pređe u prvu, da prva, da će Bog pređe u ekstra klasu. To su naše viđenja. Mi zaista, čini mi se da maksimalno, pre svega volimo to što radimo. Drugo, trudimo se da... To je preduslov svih preduslova. Verovatno ne je takav profil ekipe i verovatno se takvi ljudi prijavljuju da rade zajedno sa nama. Trudimo se da poštujemo sugestije, kritike, podršku, sve ono što je vezano sa strane za dobrobit ne samo komunalca, nego i svih nas zajedno. Trudimo se da vrlo realno sagledamo mogućnosti, pre svega materijalne, znate već kako to ide, i da na račun svega toga uradimo jedan program koji smo u situaciji da ispoštujemo tokom godine. To smo radili unazad 10 godina i svake godine se jedan popriličan pomak u našem gradu, ja se nadam iskreno, i da primetiti. To je bilo i prošle godine i ove godine i ja se iskreno nadam kad kasnije pričamo o programima za narednu godinu da ćemo ispoštovati ono što smo zacrtali i da će to biti na opšte zadovoljstvo ne samo nas nego i naravno celog grada i šire. I to bi bilo onako kako... Samo još jedno pitanje, da. Odnosno potpitanje, ali sasvim i kratko odgovorite. Vi ste 10 godina ovaj tim radi ili više? Da, ovo nam je 12. 12. Dobro, ova godina... Neću da vas pitam kako ocenjujete 304, 405, 5 minus i tako dalje, ali ste zadovoljni ovom godinom s obzirom da je bila teška, a da je zaista komunalac podigao lestvicu? Rekla bih da se ove godine jako puno mogao da oseti problem ekonomske krize. Znači, zato o toj ekonomskoj krizi čuveno mi slušamo već 4-5 intenzivnih godina unazad. I mi smo radili onako kako smo morali da radimo, bez obzira na sve prošla i ova godina su zaista bile izuzetno naporne i izuzetno teške. Radi se i o tome što jednostavno mnoge firme nisu u situaciji da ispoštuju obaveze prema nama. Mi svoj deo posla moramo da obavimo, u stvari treba da obavimo i to smo radili. Naplata je naravno kao i kod svih dosta upravo zbog toga komplikovano, mnoge firme su pod stečajem, mnogi su odustali od nekih stvari, sve one tužbe koje smo spremali, opomene i trudili se da nekako taj kontinuitet zadržavamo maksimalno koliko možemo, i opet veliki problem i kod suda i to jako puno košta i bilo nam je jako, jako teško. Da. Nadam se da će finansijski izveštaj i izveštaj uopšte o poslovanju ove godine, malo smo se preorganizovali da bi bili u funkciji i da ne bi zaostajali za problemima i da ih rješavamo, da će biti pozitivni i onda ćemo razgovarati o tome kako je i sa te strane komunala se došao. Zajednički menitelj za vas dvoja, bez tima i razumevanja nema rezultata, je to da volite ovo što radite. A kombinacija je veoma interesantna. Vi ste smirena, odgovorna, razložna, imate taj element koji je jako bitan, osjećaja za umetnost, za lepo i tako dalje. Sa druge strane, Boban Tolić je energičan, borben, brzo misli i tako dalje. Tako da u toj kombinaciji vi ste napravili ne rezultat. Nije nalik na umetnik. Ja vas znam i privatno kako ste kao ljudi, tako da ovo je zaista dobra kombinacija koja dobro funkcioniše. Gospodin Tolić, ovome što je gospođa Aužner rekla, još nešto vaše. U uvodu, ne, da tako nema kaže. Tu nekog velikog dodatka, dakle... Mi stvarno naš rad planiramo i to detaljno do zadnjeg detalja, da tako kažem. Evo, tu su i programi, bit će oni na skupštini. Naš program je najdetaljnije dat sa puno objašnjenja. Iz prostog razloga to radimo, kažem, iz prostog razloga što je drugačije, bar ovaj naš posao nemoguće raditi. Mi imamo široku lepezu aktivnosti, puno toga se radi. Ako sve ne osmislite do nekog, da kažem, zadnjega detalja, sigurno će neki problem nastati. Mi već imamo preko 1000 kontejnera
aj samo to dozvoljeno. Evo samo hiljadu to. Problema. Svaki kontejner je problem za sebe. Plus one kante. Ili oko njega, ili u njemu, ili problem se negde nalazi. I plus te kante, i još puno toga što radimo, kažem malo figurativno, ali ima dosta problema. Teško se već i rešavaju ti problemi, ali ja moram da konstatujem, ne kao zamenik direktora u komunalcu, ne kao odbornik, već kao građanin, da sam kao građanin koji zna poslovanje komunalca, ajde da to bolje definišemo, da sam stvarno zadovoljan radom komunalca, još ako uzmem u obzir svu onu srpsku priču da su javna preduzeća u velikim problemima, da su posebno naša, ajde, komunalnog tipa u potpunom haosu, gubicima i tako dalje, mi ćemo i ovu godinu poslovati pozitivno. Ta stalna igra prihoda i rashoda, ko će nadvladati, kao stalna ona borba leve i desne strane. Tako je, kao ona borba između dobra i zla, pa na kraju pobedi dobro, ali zlo vodi bitke. Tako će i ovde pobediti naši prihodi, naše rashode. Poslovat ćemo pozitivno, meni je to najvažnije. Za poslovanje svakog preduzeća je bitno da posluje pozitivno. Vas dvoje ste, da tako kažem, tim koji vodi kompletnu ekipu koja je velika. Za one koji znaju ili ne znaju, s obzirom da vam se šire delatnosti, da samo kratko kažemo, ajde, tako ću nazvati stereotipno, tu neku ličnu kartu komunalca sa brojem ljudi, sa radnim jedinicama, ali u najkraćem. Pa evo ovako, komunalac znači sada planira da ima 193 radnika. Znači, pričam vam sa onih 19 iz parking servisa i sa dvojicom za električnu, za uličnu rasvetu. Znači, sve ukupno za naredni period 2013. godine će funkcionisati sa ekipom od 193 radnike, ili tako? Imamo od radnih jedinica, radna jedinica gradska čistoća i higijena, gradsko zelenilo, parking servis, odnosno poslovni servis, koji je bio koji će se pripojiti, će da radna jedinica, i naravno komercijalnu finansijsku službu, pravnu službu i obračunske jedinice ostalog tipa. Da. Gospodine Toliću, ne znam da li Piroćanci svi znaju, ali vi ste javno preduzeće koje samo finansira, ne dobijate, da tako kažem, budžetska sredstva, ono što dobijate od opštine to je po onom ugovoru, pa ću malo o tome da vas zamolim. Da, da, i najzad je, ja sam godinama pričao i tražio da se naša pozicija koja se zvala u budžetu subvencije, tako je, sad se to zabranio, ne finanskim, već ne znam, neprofitabilnim, ne znam već kako je bilo preduzećima, da to ne stoji, jer mi stvarno nemamo nikakvu subvenciju, makar ne tog tipa da se nešto daje, a da se za uzvrat ne dobija ništa. Mi dobijamo sredstva iz budžeta samo na osnovu onoga što smo odradili, to normalno kontroliše komunalna inspekcija sa potpisanim fakturama da je posao obavljen, se prenose sredstva i to je jedini način kako je moguće doći do sredstava. Dakle, mi radimo radove za račun opštine, odnosno za račun građana koji se plaćaju iz budžeta. Da. To su, ajde brzo, branje ulica, čišćenje ulica, sređivanje zelenih površina, gradski stadioni, javni WC i šinterska služba. Dakle, to su poslovi koji se rade, ne naplaćaju se od građana, već se naplaćaju iz budžeta, posredno dakle od građana, ali preko budžeta. Jedino što građani plaćaju, to je iznošenje smeća, dakle ono, kontejneri, i dobro, normalno, grobljanske usluge, dakle to je, koliko je za ovu godinu sve ostalo bio, su poslovi ugovor koji se naplaćaju iz budžeta. Koliko je bio težak ugovor za ovu godinu, aj tako da kažem, težak? Pa mi ćemo, u ovoj godini je bilo negde oko 62,5 miliona, da kažemo, sa tim Leapom, s onom pozicijom koja je sada ukinuta, onaj fond za razvoj životne sredine Dulićev. Tako da je zajedno sa njim bilo tako oko 62,5 miliona, zajedno sa PDV-om, dakle tu treba skinuti PDV, pa je to 8% manje. Za ovu godinu je planirano 65 miliona. To ćemo posle. Samo vašu ocenu, ova 62 miliona, znam da je vam uvek malo, da bi hteli da ima više zelenih površina, da ima više toga. Jeste, bilo
pregovora, pa ste došli do cifra 62 ili ste se složili da sa toliko možete tokom ove godine da rešite problem? Pa znate kako, mi pre svega uradimo jedan takođe realan program, ali sa malo većim... Vi to većim, nudite? Mi ponudimo sa naravno malo većim iznosom. Da. Iz najbolje želje da ovo što je održavanje, nije problem stvoriti zelenu površinu, kupiti kontejner ili tako. To je manji problem od onoga koji sledi kako ga održati. Znači, zelena površina može da se uradi, da bude jako lepa, da bude kvalitetno urađena, ali to ništa ne vredi ako mi naredne godine to maksimalno ne održavamo. Tako da sa ovim iznosom pretpostavljamo da bi bilo najpametnije, ne pretpostavljamo nego predlažemo da je najpametnije da taj kvalitet održavanja zelenih površina i drvoreda posebno imamo za kej jedan mali segment koji će značiti svima pa i naravno nama i da se baci akcenat na kvalitet održavanja postojećih zelenih površina kojih nema malo, imaju preko 100.000 i nešto pod zelenim površinom. Protrčat ćemo kroz ove radne jedinice. Samo naravno da smo tražili veći iznos, naravno smo uradili par verzija, ali na kraju je opet bilo onako koliko je bilo u mogućnosti od strane opštine i da se uklopimo. Koliko para, toliko ste pevali. Gospodine Toliću, da bi moglo ovo da se radi, pored ljudi, potrebna je mehanizacija. U kojoj meri ste sa tim zadovoljni i u kojoj meri od ovih para odvajate da nešto kupite? Znamo da stalno investirate ili je to proizvod vašeg racionalnog ponašanja? Ajde, neka odgovor bude da sam sve zadovoljni. Tako da sam iz godine u godinu zadovoljni i da ne može se reći da smo zadovoljni u potpunosti sa onim što imamo, ali s obzirom da smo krenuli sa malim brojem vozila, da su bila vrlo stara, a sad imamo 34 vozila, da su već poprilično zanovljena, moram da kažem da sam zadovoljan. Pokušavamo da sve više u naš rad uključimo tehnologiju, tehniku, dakle i te autočistilice su nešto što je tehnološka novina koja obezbeđuje da puno toga uradimo, a da to bude brzo i da bude finansijski isplativije. Jedna autočistilica zamenjuje 20 radnika, dakle sa jednom čistilicom vi možete smanjiti broj radnika. Da. U svakoj firmi su, nažalost, troškovi, plate, najveći trošak, bar u firmama našeg tipa kada nema nekih velikih izdvajanja za neke repromaterijale. Tako da mi gledamo da svake godine što više obnovimo taj vozni park, jer nam je on neka osnova, start da bismo mogli da svoje obaveze radimo kako treba. I u ovom trenutku imamo ta 34 vozila, što je potpuno dovoljno da sve ovo što smo preuzeli kao obavezu odradimo i da ono o čemu ćemo kasnije pričati, da krenemo da organizovano iznosimo smeće iz sela. Je li ovo dovoljno to što imate za sada, odnosno s obzirom da ste vi ljudi koji prate život, događaje i znam uvek kada kupite nešto novo da se hvalite, da vam je drago, pretpostavljam da nije dovoljno. Kao da smo kupili kući. Da, dakle, šta tu recimo za još savremeniji rad, sigurno treba to, ali je li ovo sad neka optimalna vaša tehnička snaga? Da, za sad je to potpuno korektno. Mi imamo 9 velikih autočistilica, dnevno radimo sa 5, treba će nam jedna ili dve za sela, tako da ćemo uvek imati bar dve u nekoj rezervi, jer su to mašine koje imaju puno i hidraulike i mehanike i elektronike, pa se dešavaju često kvarovi, dakle stalno su u pokretu, stalno rade i dešavaju se kvarovi, ali kažem, imamo dovoljno da čak eto imamo i vozila parkirano u rezervi da u slučaju kvara uskoče. Ono što treba reći, da ćemo verovatno, već je valjda izvesno, u toj prekograničnoj saradnji dobiti jednu novu čistilicu, pored ove koju imamo, što znači da će i Tijevar i Pazar imati po jednu čistilicu koja može da završi puno toga.
i dobit ćemo ovaj, ono što je još važnije, jednu cisternu za vodu, za pranje, jer su nam te dve koje imamo baš stare i njih, eto, nismo dirali do sad. Baš mi interesuje. Tako da će se i tu nešto zanoviti što je dobro. Ovo su bili autosmećari, znači autočistilica, ovo što si rekao, devet autosmećara. Baš mi interesuje, vi opet kažem, kao čovjek koji sa estetske strane, pored ostalog, gleda, šta bi recimo još bilo dobro da imamo za nekakve vaše koncepte, zamisli od ovoga. Sigurno gledate, pratite šta imaju drugi, šta ima van, putujete i tako dalje. Recimo, šta je bilo to što bi mogli kažu, a imamo, ovo je... Znaš, ovo je sasvim u redu. Autosmećara, određen broj koji su... Ne, naravno, neka moderna, moderna, najsavremenija neka mašinerija. Ovo su mašine. Čistilice su nešto što je trenutno najsavremenije za naš posao. Ove modernije mašine, kao što imamo mi Bobcat i Veko, to su modernije mašine koje mogu... Ne, hoću da steknu slušalci utisak da smo, što se tehnike tiče, da smo na dovoljnom nivou. Na dovoljnom nivou i bilo bi naravno još bolje da... Eto, recimo i građani malo vode računa i malo inspekcije da nam pomažu oko nekih stvari, tako da se ne lomi ta tehnika kada o je tom, u pitanju tom, samo da. Znači, ako je kontejner do pola napunjen šutom i otpadom teškog materijala, a preko toga se stavi nešto što izgleda kao kućno smeće, kada naravno naša mašina bilo kakva da je podigne taj teret, automatski dolazi do kvarova, oni nisu jeftini za popravku, kontejner strada, mašina strada i onda, eto, to je jedan od problema koje ćemo da raspravljamo možda kasnije. Kasnije. S obzirom se ovo da je ovo emisija Presnik, mi sad sviramo prvi time-out iz dva razloga. Jedan je da malo odmorite, da dogovorite dalju strategiju, a drugi je tačno 11. idu vesti Deutsche Welle koje ćemo slušati. Potom ide jedna melodija, to će Nada Avžder odabrati nešto po svom ukusu, a potom nastavljamo dalje. Pressing. Pressing. 11 časova, dragi slušalci, i 14 minuta. U toku je emisija Pressingu u kojoj su gosti gospođa Nadežda Avžner, direktorka javnog preduzeća Komunalac, i gospodin Boban Tolić, zamenik direktora. Ovaj razgovor možete da pratite i preko interneta sa našeg sajta. E sad, s obzirom na tehničke nemogućnosti, u kadru su samo Nada Avžar i Boban Tolić. Kako kaže Boban Tolić? Ko zna što je to dobro. Da, ko zna što je to dobro. I bolje je ovako, na mladima sve to ostaje. Šalu na stranu, ajmo sad da, rekli ste, ima toliko i toliko radnih jedinica, da kažemo neke karakteristične aktivnosti tokom ove godine, s obzirom na to da je svaka ponaosob imala svoje specifičnosti u određenim periodima godine. Tako da tu možete, gospodine Toliću, kao dobar kavaljer, vi malo pomognite gospođi Avžner u ovoj priči. Krenut ćemo od zelenila, koja je vaša ljubav. Dobro, što se tiče gradskog zelenila, vi znate da nam je svima jako puno stalo da što više zelenila, lepih površina, čistih, za uživanje treba da postoji zbog svih nas. Nama je jedan od prioriteta bilo da sačuvamo kej. To znate da je postojao elaborat koji je uradio Komunalac zajedno sa jednim delom Šumarskog fakulteta. Mi po tom elaboratu smo, eto, uspeli da saniramo bolesna stabla, da dopunimo postojeći drvored, da uradimo jednu dobru deonicu od Golemog mosta pa do Tigra s jedne strane i do Gazele s druge strane, znači to je potpuno novi drvored, da formiramo novi drvored oko kupališta i naviše. U mnogim ulicama je takođe, znači u celoj priči negde oko 5 i više hiljada stabala drvorednih sadnica u gradu Pirotu postoji. Trudimo se da sadimo sadnice koje ne izazivaju nikakve alergije. Lipu smo sačuvali koliko god smo mogli. Lipa ima svoje dobre karakteristike, ali ima tu negativnu, da kažem, mogućnost da se pojavljuju razne alergije tipa gušenja ili očiju i tako dalje. Tako da smo gledali da
biramo vrste koje znače svima, koje imaju veliku krošnju, koje imaju dobar protok kiselnika i lepog su izgleda, ne potkopavaju i to su otprilike neki sibirski brest, jasen, javor. Verovatno ćemo sad raditi sa nekim novim sadnicama tipa paulovnije i u celoj priči ove godine smo uradili dva dosta dobra poteza. Iz temelja smo rekonstruisali zelenu površinu u ulici Vojvode Stepe i još jednu ulici Dragoljuba Milenkovića, to su pozamašne zelene površine. Urađena je i podloga, urađene su staze ručno sa onim materijalom koji je od samog centra. Dovedena je hidranska mreža, zasađene su nove sadnice sa dečijim sadržajima, prvi put eto i neki peščanik, sami smo radili klackalice, tobogane, ljuljaške i tako dalje. Znači one, ta dve površine su vrlo pristojne, vrlo lepe i to dalje treba negovati. Samo da vas prekinem, ja sam zaboravio, ali to se podrazumeva, pitanja su počela, ja stižu. Dakle, 320421 i 320422 su naši telefoni, plus radio 010@gmail.com, mail stalno otvaramo, tako da možete nam slati pitanja. Ono što želim da vam kažem, ja živim u onom delu od Malog mosta pa nadalje prema Tigru, taj mali kej koji će dobiti jednog dana, da kucam u drvo za sada, građani su razumiju, tu nema neke lomljave kao ranije. Ne, mi smo pre par godina imali... Kad je zahvalu, zahvalu je. Pre par godina smo imali lomljenje vrlo, vrlo loši i ružnog izgleda, 24 lepih kalemljenih sadnica, ali eto. Sada, hvala Bogu, ono stoji i raste. Sada, hvala Bogu, ono se stoji i raste. Promenili smo klupe, napravili neke nove cvetne zasade, planiramo neke staze da uradimo, da perspektivno promenimo ogradu, pošto je ova već dotrajala i nadam se da će ta površina sa još nekim rastinjem poprimiti lepši izgled, a i uklopit će se uz novi kružni tok koji je kod Malog mosta. Jeste koji će zadovoljni? Isto bili pod nekom, čini mi se, zelenom površinom, da. I to će s proleća zaista poprimiti potpuno drugčiju sliku. Jeste zadovoljni površinama parkovskim? I pa, recimo, gde bi vi još onako kao hteli da bude? Pa, otprilike bi svuda mi imali mogućnosti za neki... Za, ponekad da arhitekte ne razumeju vaše želje i... Malo smo izmenili trg sam ovaj i zelene površine u njemu. Nešto smo dodali, a to su neki cvetni zasadi koji su po meni neophodni kad je jedan centar i jedan trg u pitanju. Dopunili nekim sadnicama magnolije, to su prelepa stabla. Oko hotela smo namerni sad kad bude završena rekonstrukcija hotela, bude se uredila tu zelenu površinu iz temelja. Izmenimo. Vrlo se radujem time što će biti urađen jedan deo kod parka Gradić na ulazu u sam grad i smatram da je to površina koja apsolutno zaslužuje prioritet u sređivanju u svakom pogledu. Gospodine Toliću, vi dobijate zadatak da malo objasnite javnu higijenu i ajde groblje. I ovo zimsko održavanje. Da, znači ono. Ovo teže. Najteže. Da. Najteže. Pa, gospođa Auzner, dama, nećemo da je mučimo tim stvarima. Najteže, ma slobodno. Ja bih želeo da iz ovog našeg razgovora i svih onih koje smo imali do sad i koje ćemo imati, da građani steknu neki utisak šta radimo, koliko radimo i voleo bi da se steknu utisak da stvarno radimo i ulažemo puno energije. A ja bih voleo samo i to bi mi nekako bilo najvažnije. Da, a ja bih voleo da građani steknu utisak da evo komunalac radi, ali ajmo da podržavamo i da svi zajedno to što radi čuvamo, odnosno ponekad pomognemo. Da, tako, da to bude tako, to je, naša zajednička bašta. Ja. Jel tako? Tako je, to je naša molba i to je nekako iz godine u godinu sve bolje i bolje. Ide sve manje ove štete koja se nanosi i kontejnerima i stablima. I Mali most će da se završi za 3 ili 5 meseci. Znači porušeno, kraće, napravljeno kraće, novo. Kraće. Ili kraće, nebitno. Da. Ali mi sadimo stabla koja su stara 8 do 10 godina i još jedno 5 godina je potrebno da to stablo onako zaživi. Dakle, 15 godina. Jedno polomljeno stablo je 15 godina izgubljeno. A Mali most za, evo, za 3 mjeseca neke, ili neke 5 mjeseci. Dobro, da. Dakle, to stablo je potpuno drugačija priča u odnosu na most, zgradu koju možete porušiti i izgraditi vrlo brzo. Ovo je živi organizam koji ne možete ubrzati. Dakle, vi ne možete stablo da ubrzate da ono izraste za 15 dana ili ne, nego treba 15 godina. Tako da je
molba da se to ne radi jer je veliki broj godina koje ste tim uništili. A što se tiče ovih ostalih naših poslova, ja često kažem da mi radimo sve ono što je na zemlji. Dakle, vodovod radi nešto u zemlji, ono, cevi i toplana također cevi, ovdje ide voda, ovdje ide hladna voda, ovdje ide topla voda. Dobro, nažalost nešto malo radite i u zemlji. Da, kad dođemo to se ove sahrane daleko bilo. Kad dođemo do grobara, bit će toga. Mi radimo sve ono što je na površini, pa ljudi misle da i nešto što nije naš zadatak, da to da je vaš program i naš obaveza, oni misle da jeste, jer se često desi da tragajući ko to treba da uradi nešto, da ispadne da nije niko nadležan, nema nečije nadležnosti i onda se to pripadne komunalcu. Ali ono što treba reći da smo podigli nivo usluga, da smo broj kontejnera povećali od nekih 400 i nešto neke godine tamo 2000-te do sadašnjih već preko 1000 sada sa selima, da smo mehanizaciju od neka tri vozila koja smo onda imali, od toga su dva maltene stalno bilo u kvaru, da sad imamo 9 takvih za iznošenje smeća, ono 10 malo za one kante. Valjda to samo po sebi govori da se nešto pomerilo, da smo one zone prva, druga i treća modifikovali, da je prva bila 5 puta iznošenje smeća, druga 3 puta, treća 2 puta, sada smo treću izbacili, sada se ide 3 puta. Prva zona je svakodnevno, namjera nam je da idemo tu drugu zonu i 4 iznošenja. Smatramo da u ovim vremenima kriznim, baš kriznim, nije trenutak da pravimo još jedan trošak, jer to jeste dodatni trošak, treba još jedna ekipa. Za sekundu. Znači, mi nemamo više kao ranije mjesec higijene i čistoće, pa bude svi su oktobar na mjesec ili to, nama su sad svi, tako, to je okay. Jedan deo da, te priče. Kažem, pored toga nama svaki dan izlazi ta ekipa koja prikuplja ono kontejnera, oko kontejnera, što nije dobro, što ne treba. Dakle, sve što je bačeno pored kontejnera treba da se na drugačiji način pokupi i onda ide svaki dan ta jedna mašina, jedan kamion, jedna utovarna ruka, ili je to ULT, ili je onaj traktor, ili je to taj Bobcat. Jedan dodatni posao koji je nepotreban. Dakle, kad bi svi lepo odložili smeće u kontejner, ne bismo ovo radili. Dodatni trošak je na dodatna radna ekipa, dodatni broj radnika, dodatna mehanizacija. Dakle, dodatni trošak, to ne bismo trebali raditi, ali... Dobro, ajmo, groblja 2 minuta, pijaca 2 minuta. Pa, ajde da kažem da smo pijacu podigli već na jedan pristojan nivo, možda treba još malo doraditi one tezge. Nemoguće da od te otvorene pijace napravimo zatvorenu, nemoguće da su dole uslovi kao da smo u zatvorenom, da je zimi toplo, leti hladno, da nema kiše. Dakle, to je nemoguće. Mi dole na tom prostoru, pošto je on i zaštićen svim onim... Zašto spomenik u neposrednoj blizini? Zahtjevima od strane zaštite Zavoda za zaštitu spomenika. To malo pravo imate. Da, mi dole ne možemo nešto mnogo raditi, ali možemo taj nivo otvorene pijace podizati naviše i naviše, pa vidite Beograd i Kalenić pijacu i ono dole Bajlonove, to su prastare kao što je naša bila. Mi već imamo drugačiji izgled te pijace. Uradili smo nešto što se tiče one prostorije za sir, već je to u zatvorenom prostoru, bez prašine, bez nešto mnogo muva, rasklađeno, dakle i to je na nekom većem nivou. Ljudi su u principu dole zadovoljni. Veliki je problem što imamo ogroman broj prodavaca oko pijace. To je za inspektore, to nije. Dakle, nelojalna konkurencija onima koji su na pijaci, nama problem što gubimo prihode, ali ajde da kažemo da je i sa pijacama stvar poprilično dobra. Normalno, radit ćemo na tome da poboljšamo još ono što smo primetili da ne valja. Što se grobalja tiče, tema je onako malo crna i malo škakljiva, ali treba reći da mnogi gradovi imaju velike probleme kada su groblji u pitanju, nemaju prostora za sahranjivanje, otkup košta dosta, nemaju uređene parcele. Mi imamo doduše tri groblja ogromna, trostruki trošak, da je jedno troškovi bili manji, ali svakako da nemamo tih problema koje imaju, ogromnih problema koje imaju drugi gradovi, da nemaju gdje da šire svoja groblja. Mi smo taj problem imali svoje vremeno u Pazaru,
Mi za sad imamo urbanistički razrađene planove, imamo prostora, daj Bože da ga što manje koristimo. Gledamo da i to sredimo onako da bude prijatno kad se onako s mukom dođe na groblje, ali da bar eto malo bude zelenih površina, da ima drveća, sveća, da se bar eto malo to oplemeni, da ta muka bude nekako manja. Sali za parastase da se srede, jasne, fasade na kapelu. To zavisi i od nas kakav ćemo odnos imati prema svemu tome. Inače nešto treba reći, vidim da želiš da... Jedno pitanje samo kao ilustracija ovdje. Treba reći da broj sahrana stalno raste, da smo... Nažalost. Oko 300, 310, 20, stigli već do 450, 60. Nažalost, raste. Nažalost. Ajde jedno pitanje u okviru ove priče. Kada će biti postavljene korpe u delu od pešačkog mosta do železničkog mosta? Levo, desno, korpe, to ima. Da, ima do Ljubavnog mosta. Taj projekat je radio fond, sve je to postavljao fond ondašnji, dakle sad bi trebala direkcija, dakle i kocku, i klupe, i korpe. Tako da ako dogovorimo sa fondom, mi to možemo postaviti. Mala digresija, ali tiče se pijace. Vi ste ovdje napravili jedan odličan poslovni potez koji međutim navika porušila i ostalo je ovako kako je. E sad, ovo je možda pitanje za urbaniste, ali tamo je neki naučnik postavio i školu, i benzinsku pumpu, i autobusku stanicu, i pijacu. Imate li u svojoj viziji neku ideju da se to izmesti, odnosno da tražite neka drugačija rešenja? Pa ili sklonite ovo, ljudi, dajte, napravite nam više prostora, s obzirom da je navika Piroćanaca. Piroćanci kažu navika, ali ima i odvik. Evo da vam... To me interesuje, kako vi razmišljate. Kako bi drugačije razmišljao i ti da si na našem mjestu konkretno? Okay. Za izgradnju zatvorene zelene pijace su bile velike... To je velika šteta što nije zaživjela. I komunalac je zaista u ranijem periodu, to je bilo predno 7-8 godine, je li tako? 2006. Veliki teret smo podneli da bi sagradili zatvorenu zelenu pijacu po nekim propisima i po svemu ono što jednom gradu je u obavezi kao firma koja se time bavi i koja to na kraju krajeva neguje na neki način. I mi smo 2 godine čak besplatno davali ljudima da potpuno besplatno, bez plaćanja ikakvih taksi ili bilo čega, koriste taj proces. Zaživelo nije. Zaživelo nije zato što komunalac jednostavno ne može neke stvari koje nisu do njega sam na silu da uradi. Što se tiče komunalca, sve je s naše strane jako čisto i vrlo pravdano. Pošto to nije uspelo kako treba, da ne bi bila promašena investicija, što mi to nikako ne bi dozvolili, vi znate da smo mi taj prostor dali Tehnomarketu i od njega smo uzimali. Predivan objekat se napravili ovdje. Nažalost, Tehnomarket je otišao, zahvalio nam se za izuzetnu saradnju, ako budu uslovi stečeni, on bi se ponovo vratio, pošto su tamo stvarno ovdje zaista dobri uslovi. Nakon toga ćemo naravno taj prostor koji nije za podcjenjivanje dati nekom drugom. Mi se ponašamo apsolutno komercijalno i da bude to ekonomski opravdano na bilo koji način. S druge strane, sve smo uradili da onaj mali otvoreni prostor koji ne može biti zatvoren, pošto je u neposrednoj blizini spomenika i ne dozvoljavaju isti, smo gledali da uradimo, bar da ogradimo i da znamo šta je naše, čime eventualno otvorena pijaca sme da se bavi, kako, pod kojim uslovima i tako dalje. Ja ne znam šta neko treba da očekuje od komunalca, naravno da je mali prostor. Uradili smo zatvorenu ovu robnu pijacu. Robna pijaca koja je do pre par godina imala 300 tezge koje su uredno bile legalizovane, ljudi su dolazili, potpisivali ugovor sa komunalcem da mogu da nađu svoj deo priče tamo, znači ako je bilo 300 tezgi, bilo je zbrinuto 300 porodica. Malo po malo se dešavaju stvari koje se zove da sve ono što se prodaje oko pijace se ne naplaćuje u nekom periodu, inspekcije definitivno su bile nemoćne. Mi smo imali puno sastanaka, puno dopisa, puno molbi, kako i na koji način da od 300 tezge koje su bile sasvim u redu spadnemo na 60 ili 70. Znači ta pijaca će biti definitivno data za nešto drugo. I šta bi vi mogli da predložite, kome mi više da predlažemo, gde treba bude pijaca, gde treba bude proširenje ili bilo šta. Kad se ovo osnovno koje je oko pijace, a zove se troduplo jača pijaca u svakom pogledu, i vizuelnom i siva ekonomija kako radi ili šta je već, stoji tako na očigled svih. Imate još jedno, to je ovo dole, kako se zove, pored Gradašničke reke.
stočnu pijacu, rasadnici i mali deo za plastiku. Da, upravo je Nada sad o tome. To je ta rodna pijaca koja je imala toliko... 300 tezgi, zakupljamo sada su 60. Jesu svi izašli na ulicu, svi izašli ispred. Ne, moje pitanje, hoćete li da to tako sačuvate ili ćete nešto tu da... Naravno da ćemo gledati šta je najpametnije, pa vi znate da se mi prilogimo toga godina. I tu su vas upkolili i upkolili su vas u tijelu. Tako je. Ako se ništa ne dogodi od toku iduće godine, nešto tu menjati, onda ćemo menjati i mi naš koncept i to je to. Ajde, Zazil mi kažete 2 minuta. Zazil je jedna velika borba, dakle mi se onako borimo. Borba sa mnogima. Pa da, evidentno je da problem pasa lutalica u Pirotu postoji već dugo godina i bio je pokušaj da se on reši. U stvari se problem nije rešio s tim, samo što smo mi odgovorili jednoj zakonskoj obavezi. Zakonska obaveza je bila da se napravi azil, da se psi tamo čuvaju. I mi smo toj zakonskoj obavezi odgovorili. To odgovorili na divan način. Imamo, ja bar mislim, prelep azil, što već kažu svi, i eto i ljubitelji životinja, ovo naše pirotsko druženje i gospođa Monika Bruklin, koja je neko u toj sferi interesovanja. Nažalost, i dalje imamo dosta pasa lutalica na ulicama, nije se taj problem rešio i onda smo sada zajedno sa Udruženjem za zaštitu životinja probali da napravimo jednu novu strategiju, da pokušamo da se na malo drugačiji način ponašamo, a sve sa namerom da se taj problem reši. Ta strategija ima nekih 40-50 strana. Dostavili smo je lokalnoj samoupravi i očekujemo da na nekoj od narednih sednica skupštine bude rasprava o tome i da se ta strategija usvoji. Šta tu sad, evo kratko da kažemo, šta ona sadrži? Dakle, moraju se čipovati i sterilisati, vakcinisati svi psi koji postoje na teritoriji opštine. Dakle, i vlasnički i ovi psi na ulicama. Zalutali. Sterilizacijom se prekida ta jedna strašno široka piramida razmnožavanja od jednog psa po tim nekim podacima stručnjaka i raznoraznih genijalaca. Za 6-7 godina dođe do 10.000 komada. Dakle, mora se to negde u nekom trenutku preseći. To sadrži strategija. Ako ju usvojimo, možda će ona dati. Za sad imamo oko 120 pasa trenutno na postojećem azilu, koji su vakcinisani, čipovani, sterilisani, imaju bolje uslove nego prošle godine. Ajmo sad u 2013. godinu. Na sledećoj sednici Skupštine opštine biće analiziran vaš plan, program i tako dalje. Ja ću vas, kao što sam vas pitao za 2012. upitati kakav je vaš način razmišljanja. 2013. godine ćete imati još nekoliko sadržaja, dosta toga su vam natovarili, pa evo najpre vaša neka generalna najava 2013. godine kroz ove planove, programe, misiju i viziju koju imate i tako dalje. Šta očekujete? Evo ja kratko pa ću onda... Vi uvod, a potom idemo u cifre. I ovaj program je rađen po našim nekakvim razmišljenjima krajnje realan, da tako kažem. Naša nepoznanica je kako ćemo raditi sa novom deponijom. S njom možemo da radimo potpuno ispravno, pošto imamo kontejnere i oko sela, imamo mehanizaciju, imamo sve uslove. Ostavite mi to kao posebnu temu. Pa to je nešto što nas brine za ovaj program. Prva briga, ipak što se tiče operativnih stvari ovde u gradu Pirotu, čistoća, higijena i sve ostalo. Kako ste prošli? Bilo je 62 miliona. Kako ste prošli? Jeste finansijski bolje prošli za narednu godinu? Pa da, sad smo na 65, što je malo jedno povećanje. Nastavite. Nego je problem u zebnja, da tako kažem, na neki način. Mi smo ovo stavili sve onako kako bi trebalo po nekim realno neoptimističkim, ne znam koliko uslovima, ali eto, kao što je ova godina bila, da se malo izgrčimo i ove godine i da samo krene to sa novom deponijom i sa razmišljanjem ljudi da to što mi radimo treba da naplatimo. Jel, pazite, mi sad plaćamo deponije, a nama, ako činimo uslugu, treba građanstvo da plaća, i sela i svi ostali. Eto, pretpostavljam da će puno toga da se dogodi u toku ove godine. Što se tiče parking servisa,
nepoznanica. Ali smo je stavili onako u program da bi to moglo sa jednom boljom organizacijom da ima svoju ekonomsku opravdanost i da ona faktički kao jedinica bude samofinansirajuća, što je do sad trebalo da bude. I ovo što se tiče ulične rasvete, mislim da tu ne bi trebalo da bude apsolutno nikakvih problema. To je treće, to sam zaboravio. Da, to su vam te neke novine u našem programu i to su nekakvi naši planovi. A ovih regularnih operativnih poslova, gradskog zelenila, grobalja i svega ostalog, to je već rutina. Gospodine Toliću, ja vas pamtim kao predsjednika izvršnog savjeta koji je bio težak na paru. Tako su vas zvali i teško ste odobravali. E sad, apropo toga, ću morati da vas pitam, sa kakvim ste kalkulacijama, lepo rekla gospođa Auzer, idete u nepoznato, ušli kada su u pitanju deponija, parking servisa koje znate kako je poslovao do sada i dobro ova javna rasveta. Pa, ne morate u neke posebne parking detalje. Parking servis i javna rasveta su mnogo jasnije priča. Dakle, parking servis imao neke svoje prihode. Oni su bili manji od rasveta. Možda je to organizacija u pitanju. Da, pa su pravili neki gubitak. Sada pripajanjem se neki troškovi gube, tri radnika su smanjena, drugačije je zamišljena ta cela organizacija i mislim da će parking servis u okviru naše radne jedinice komunalca izdržavati samog sebe, mislim da tu neće biti neki problem, jer smo neke troškove od nekih 3,5 možda nešto malo više miliona smanjili, skinuli. Tako da će to biti pozitivno. Što se tiče javne rasvete, to smo mi prihvatili u dogovoru sa fondom. Mislim da će tu biti veći prihodi nego i rashodi. Tu primate sad električara? Da, uposlili smo ovaj dva električara, oni su i do sad momci radili taj posao, kupili vozilo i to će prihodovati, prihod je siguran, dakle direkcija je. Dobro, ajmo pozitivno. E sad, šta je oko deponije? Dakle, deponija je odlična stvar. Ja očekujem tu da pozitivno razmišljamo o tom jer je deponija jako bitna. Da, da, da. Iz 1001 razloga, ekološki pristup, promjena načina razmišljanja i tako da. Sve je to potpuno u redu, cela ta priča. Ali da se radi na štetu sigurno. Radi se jedino o plaćanju sada te usluge. Do sad se nije plaćala, sada se plaća i mi smo kroz naš program stavili 24 miliona, dakle 24 miliona mi moramo fakturisati građanima i oni moraju platiti. I sva ta zebnja je iz tog razloga da li će građani to platiti, da li će moći da plate i kako će to da ide. Neće valjda duplo plaćati ili će plaćati više. Da, oni su do sad plaćeni. To je dodatni trošak. Evo samo da dodam ovo pitanje, do kada će obračun za iznošenje smeća to će ići verovatno još dugo, to je u celoj Srbiji i mislim da se to skoro neće promeniti. Jeste da tu ima malo nepravilnosti, da tako kažem, prema onima koji imaju veći stambeni prostor, a malo ih je, ali je to nekoliko procenata, mnogo je više onih koji imaju male objekte, a puno ih je unutra. Dobro, ajmo deponija i komunala saradnja. Mi teško možemo da pratimo gde se i kako ljudi sele, menjaju adrese. Teško, tako je. To nam je veliki problem i što se tiče grobalja i evo šanse da sada kažemo, dakle svi oni kojima je istekao 10-godišnji zakup, da dođu do komunalca, da to zanove ili bar da se dogovaramo oko toga kad ćemo, kako, da li ćemo dati neki popust, neke rate. Veliki broj adresa je netačan, odnosno ljudi su promenili adresu i imamo ogromnih. A ne prijavljuju komunalcu? Nema ni naš MUP baš neku evidenciju, niti to žele oni da dadu i tako dalje. Dakle, ostaće ovako do daljnjeg jer je možda prema nekom malom procentu nepošteno, ali je prema velikom broju korektno i mnogo je lakše da se... Matematika kad krene deponija. Matematika, kad krene deponija kreće vjerovatno ove nedelje ili naredne nedelje, mi evo danas postavljamo. Dimitrov je doneo dva kontejnera, bili smo tamo. Da, oni su radili nešto probno, oni uvek prvo probaju, to je njihova obazrivost, probaju s jednima pa s drugima. Mi smo danas u selu Poljska Ržana postavili ili još uvek postavljamo kontejnere, namera je da do petka kružni put bude... Samo kružni put za početak. Da, pa do petka. Dakle, svakodnevno možemo postavljati 20-30 kontejnera. To imate na zalihe. Da, to je tu. I
to smeće kreće da zajedno sa, sa onim gradskim da ide na deponiju. Počinjemo da plaćamo tu uslugu. Naš finansijski plan od, od prošlogodi, od ovogodišnjih 170 miliona prihoda ide na 222-3. 24 miliona su ti prihodi od deponovanja smeća, dakle to što ćemo fakturisati građanima. Taj iznos ili manji ili možda čak i veći preneti deponiji, dakle mi to odmah plaćamo deponiji. Parking servise sa nekih 22 miliona prihoda, nešto je tu javna rasveta i sve u svemu 223 miliona dinara je za naše, da, naše poslanje. Od prilike samo da vam to kažem, dakle bit ćemo negde 193 radnika, odaću vam jednu tajnu, baš što se našeg preduzeća tiče, mi poslujemo pristojno da kažem. Ne vas pitano je pitati o patama, neće vas pitama ko ćete. Ne, kažem kad imamo milion po, prihoda po radniku, dakle 193 radnika, 193 miliona, to je tako neki minimum, sa ovih 223 ako se oni ostvare, to je nešto malo, 1,150 po radniku, možemo malo komotnije da idemo u investicije ili u naše... E, to je moje sledeće pitanje. Investicije, o tehničkoj opremljenosti smo rekli, dakle, investicije. Evo, ću ti... Pa da, naše investicije su uvek svodene na tu tehničku opremljenost, na novo opremanje. Ove godine smo išli malo obazrivo, upravo zbog svih ovih novosti, noviteta koje imamo, pa smo išli malo obazrive prema investicijama, ali sigurno svakako nastavljamo kupovinu kontejnera za, za smeće, nastavljamo izradu kontejnera za PET ambalažu, to je onaj kontinuitet stalni, kupit ćemo jedno vozilo za rad zelenila, nešto ćemo sređivati vozni naš prostor, objekat. Probat ćemo da ono naše dvorište asfaltiramo jer je već izrovano, dakle to je neko kućno sređivanje koje možda građane puno i ne interesuje. Biće radova na grobljama kao i svake godine, neko dodatno sređivanje. Posebni projekti kao ovo što je bilo preko granična, javni radovi, svuda se sad bore ljudi da nađu neki... Javni radovi, ako ih bude, mi ih stalno i uvek prihvatamo. Tako, mi smo među prvima i krenuli sa republičkim i s opštinskim, i to već unazad 3-4 godine. Mnoge stvari koje se ne bi uradile, ovako se preko javnih radova uradi i mi ih uvek prihvatamo i podržavamo. Sve zavisi, mislim da u budžetu ima zapisano za ovu godinu izdvojena sredstva i mislim da ćemo i mi u tome učestvati. Nisam vas pohvalio, vi ste spasili gradski stadion koji je bio pred, pa da, i pred to radimo, kompletnim raspadom, pa, glavni teren je počeo da liči na njivu, ovi ostali tereni, a samo sa dva radnika. Tako, i tamo je velika borba, dva radnika trebaju da ta tri velika, pa i onaj četvrti. Imate malo plan da malo povećate broj ljudi tamo? Pa za sad ne. Znači, mi radimo sa tim istim sredstvima 1.700.000. Oni uspeju ljudi da održavaju travnjake, da zalivaju, da kose. Ono što tamo treba, to je sređivanje malo tog objekta, za to se nisu izdvojile pare. Dakle, nešto da sredimo tribine, nešto da sredimo WC. Da, to se očekuje projekat. E sad, kroz taj projekat koji je eto u igri i lepo deluje, ako se on ostvari, to će biti lepo, ali kažem, mi u ovom trenutku gledamo da održimo travnjak, odnosno travnjake, pošto ih je 3 ili 4, i to nam za sad ide. Da, gospođa Aužner, pre nego čujemo vašu poruku za kraj, novogodišnju čestitku i tako dalje, komunalac je poznat kao, to je sad moderan izraz, korporativno odgovorna kuća, koja razume život u gradu i veoma često ste tu da pomognete mnogo toga od akcije. Tako je. Imamo neka određena sredstva koja, eto, služe upravo tome. Ja, evo, opet ću da kažem da smo mi jedan segment koji je za našu životnu sredinu vrlo bitan i mi se i osjećamo kao deo te sredine. Prema tome, da li je kultura, sport, zdravlje, manastiri, crkve, sređivanje, kako god, na koji način, da li nešto preko pare, nešto preko projekta, nešto preko mehanizacije,
skoro da nikom nismo odbili u skladu sa našim mogućnostima, jer ima puno zahteva i mi naravno radimo selekciju, jer ponekad se izgubi neki mali kompas, pa onda malo ljudi traže više nego što i možemo i što treba. Za sada mislim da imamo jako dobre komunikaciju sa mnogim institucijama, imamo dobru saradnju i sa osnivačem i sa svim u gradu Pirotu i šire. Malo smo članovi tog velikog udruženja Komdel, sad smo i u upravnom odboru istog, to je organizacija na nivou cele Srbije koja se bavi pitanjima našeg profila problematike i nismo nevidljivi, što bih ja rekla, i u nekim drugim institucijama van Pirota i van ove sfere što mi radimo. Gospodin Tolić, s obzirom da od Nade Avžnjera očekujemo jednu čestitku iz duše, od vas očekujemo jednu racionalnu čestitku. Iz srca. Ništa mi. Racionalnu čestitku. Mene je jedna velika čestitka iz srca, živite, a od njega iz glave, je li tako? Pa, živite lepo. Iz duše, vama iz duše. Živite lepo, ali živite racionalno. Budite živi i zdravi, sretna vam. I čuvajte godina, sve ono što... Ako je onako sa brojem 13, ali može ona da bude i dobra, to je po kineskom godina zmija, ne znam koje je to godište, ja sam zmaj. Dakle, budite racionalni, štedite i svoje vreme i svoje pare, a trudite se da vam bude lepo i budite živi i zdravi. A meni, pošto je igumanija Efrosinija, čiji smo bili kolačari u Temačkom manastiru, uvek ima prilike da kaže da Bog da ti se Gospod u srce usadi, u dušu. E, da Bog da onda Gospod bio u dobrim ljudima i da Bog da im pomogu. Da budu zdravi, puni ljubavi, razuma, strpljenja, komunikacije. Da budemo ljudi. Eto. Mnogo vam hvala za razgovor, hvala za sve ovo što ste tokom ove godine činili za Pirot i Piroćance. Naravno, mi smo vam ostali dužni, nismo uvijek bili fair i korektni prema vašim radnicima, ali nadam se da ćemo ih više razumjeti u narednoj godini i da će ova naša avlija, ova naša bašta koju zovemo Pirot, biti još lepše. Hvala vam lepo i želim vam svako dobro. Svako dobro i vama.